Pa dobro veče. Novogodišnje izdanje na srpskom. Pa da izaberemo neki dobar poklon za vas. Spetsna Arms H20 Edge 2.0. Evo je. Ovaj setup spreman za sledeće slikanje, odnosno fotkanje, kako bi moj brat rekao, i on ne voli da koristim te neke naše izraze koje su kao slikanje, kaže to je fotografija. Tako da i ovo ide kao neki video review. Ukratko, ove replice. Ovo je sve samo ne fabrička replika koju sam ja zapravo dobio. Ovaj setup ovde ima Elkana, ima Packbox, ima Artisan, Airsoft Artisan je radio ovaj rail i Priguš. Znači, ovo je u principu neki Navy Seals setup, podešenje, kako god. Neki moj izbor je uvek bio ovaj Elkan, e sad malo jeste težak, ali meni se jako dopada. Imam ovde Blue Force Gear koji je originalni poklon od mog drugara. Ne bih da ga imenujem. Uglavnom, što se tiče same replike, često sam imao pitanja na ovu temu. Šta ova replika ima, da li ona toliko vredi i da li da je kupite? Za ovu cenu ne može da se dobije bolja replika i već unapređena. Naime, quad rail koji ide fabrički uz nju, jako dobro paše na njoj, ništa se ne klima, ništa se ne drma. On je kraća verzija, znači H20 je kraća verzija u odnosu na H21 zbog spoljne cevi koja je kraća, znači da kažem karbin varijanta. Unutra je identično, imamo Orion 2.0 verziju gearboxa, imamo high torque motor, imamo nozlu koja je od aluminijuma sa orinzima, imamo 8 mm ležajeve, imamo ojačani tapet plate, ojačani svi delovi unutra od gearboxa pa nadalje. Znači, bukvalno nema nikakvog ulaganja. Također su radili i tu varijantu da sam mehanizam koji mu zovemo svi hop-up, imamo takozvani helium gumicu, imamo taj flat hop ili kako već, mislim, meni to liči na flat hop i na air hop, manje više, to je sve negde slično, ali domet je tu negde, znači, realno gledano, ako me pitate sad koliko ova replika gađa, ja sam je testirao na 70+, znači u ljudsku metu, i to ide lepo ravno. Nisam vidio da je boba pala, ali nijedan teren gde smo igrali ne može da dobaci više od toliko, jer realno terena toliko ni nema, niti ja na ovoj optici vidim 4 puta, ali što se mene lično tiče, meni bi 60 metara bilo sasvim dovoljno, ide pravo kao strela. Ja ovde koristim bobe 0.30, imate Spetsna Arms Edge bobice koje su mnogo dobre. Kada pitate za razliku u kuglicama i tako dalje, tolerancija izrade nije ista. Znači, Edge je definitivno najbolji što se tiče Spetsna Arms, imaju drugih proizvodjača, ali definitivno od top bobica imate Spetsna Arms Edge, imate Nimroda, imate G&G-a, Nimrod se kod nas ne može, nažalost, naći, one su sve biorazgradive, ali Spetsna vam je dostupna, možete njih uzeti i jako su dobre i mnogo dobro fiduju. Što se nekih drugih stvari tiče, Aster unutra. Ovde unutra postoji elektronska jedinica. Ta elektronska jedinica se zove Aster V2, zato što je verzija 2 gearboxa unutra. Ta verzija gearboxa najviše nam je poznata iz uopšte AR15 platforme, koja nam je najdostupnija i najkorišćenija. Znači, to su čuvene M-ke protiv Kalaša. O tome možda nešto kasnije u nekom drugom videu, da se ne ljute Rusi. Uglavnom, ovaj gearbox jako je zahvalan, kućište mu jako zahvalno. Bitna napomena, nemojte ubacivati ovde jaču oprugu od 130. Piše u specifikaciji 140, nemojte to da radite. Znači, do 130 definitivno će da radi kako valja, preko toga ne. Ono što je bitna stvar kod ove replike je da ima popriličnu težinu, samo telo je otporno na koroziju, jako komforan grip koji inače paše na 416D, konkretno kao što je ovaj model. Ja sam od nje napravio neku moju Navy Seals ili Delta verziju sa ovim railom, sa sve dole ovim handstopom koji mnogo dobro leži u ruci. Vašu neku varijantu uvek možete napraviti na bilo koji drugi način, ali kačenje je bitno na ovom ovde delu. Znači, ne može se sa M-ke kačiti na heklera i obratno. Prosto ovaj zub imamo ovde i to nam je bitno da znate. Često me pitate šta Artisan pravi izuzetne proizvode. Ja sam ovu repliku upgradeovao baš iz razloga zato što mi se sviđa njihov način i pristup rada
uopšte svim detaljima koji se koriste na replikama. Bilo to kalaši, bilo to da su M platforme. Ili ova, sve jedno. Znači, to leže čas posla, konkretno Specna koristi bilo koje okvire. Ja imam okvire koji su AL, imam okviri koji su Tornado. Probao sam i neke druge okvire, rade bez ikakvih problema. Tako da tu greške nema. Receiver jako dobro prima okvire, nema previše klačenja okvira unutra i dobro fiduje. Precizna cev je unutra, 603. Vrlo bitna stvar. Znači, ako budete stavljali manju cev, manjeg promjera u stvari, znači manji promjer će da napravi i desit će se malo gušenje u samom fidovanju ako su i okviri loši. Tako da, po meni realno nema potrebe, ovdje je već sve namešteno, samo da se izvodi, stavi baterija i peglajte. Što se baterije tiče, 11.1 baterija spremna. Znači, obavezno možete nju da koristite, ja je koristim, da se iskoristi pun kapacitet motora. High torque motor je u pitanju, sa 7.4 mi ne zvuči mnogo dobro, ali sa 11.1 ona prede. Tako da, u njoj imamo nekih 380 fps, ja mislim, ili 1.3 džula, ako tako merimo. Sve u svemu, rof je pristojan i može da zadovolji sve što se tiče upgradeovane replike u kompletu. Znači, ovo jako lepo izgleda i što se tiče spoljašnosti. Ja sam je malo isprljao da dobijem na autentičnosti. Malo spreja, malo brisanja i eto meni prašine. Tako da sam ja dobio neki izgled koji se meni dopao. Ovo ćemo nekim sljedećim fotkama i da prikažemo, moj dragi brat Nere i ja. Pošto, zahvaljujući njemu, ja sam ovdje gdje sam. Tako da, prezentovat ćemo vam ovu Specnu i još neki kompletan loadout zajedno uskoro. Što se same Specne tiče ili bilo kojih pitanja dalje, slobodno me kontaktirajte, like, share, follow i ja ću vam rado odgovoriti na bilo kom jeziku. Može biti srpski, može biti engleski, španski, imamo translator, rado ću vam pomoći oko izbora. Da li vredi Specna ove novce? Definitivno da. Da li vredi ulagati nešto dalje? Definitivno ne, nemate potrebe za tim. Ona ima u sebi sve kako jeste. Baterija, okviri, prsluk, pravac teren. Pozdrav! Neću snimati. Imam bobenu.